Beka televizija je u svoje vreme za tih 10, 11, 12 godina svog postojanja bila ono što je Manchester United ili ono što je Real Madrid u svetu fudbala danas i u proteklih nekoliko decenija. Ja sam imao čast i privilegiju da imam 18-19 godina te 94. kada je Beka televizija počela i imao sam tu nezgodu, a opet sa ove distance mislim takođe možda privilegiju da sam uređivao poslednji telefak koji je policija prekinula 25. aprila 2006. U tih 12 godina svi mi smo živeli Beka televiziju. Svi smo mi stvarali Beka televiziju onako kako smo mogli i umeli. U početku nismo umeli mnogo, kasnije smo učili uz ljude kao što su bili Aleksandar Tijanić, Srđan Đurić i mnogi drugi, da bi danas, posle toliko godina, ja mislim čak mnogo vidljivije bilo, a 10 godina je nema, da tek danas jako dobro vidimo koliko je to bila dobra televizija i negde mi kroz glavu prolazi da 22 godine kasnije zapravo i dalje simbol dobre televizije.